Zdravo i dobrodošli u moju kuhinju. Danas mi ćete pravimo bread pudding, to je hleb puding. Puding od hleb je jako siromašna hrana iz Engleski. Mi uvijek pravimo kad ima hleb, je stari i neće da baci, onda mi ćete pravimo neki puding. Samo treba oko 500 gram hleb, 500 gram suva voća ili ja volim suva grožđa, nije stari grožđa, suva grožđa. 600 ml mlijeko, 100 gram puta, 2 ili 2 jaja, malo cimet i jedan limon, ali ti ne koristiš limon, ti samo, kako se zove? Ja ću da zovem moj drug, on zna. On zna kako se zove. Vlada, izvini. Kako se? Ja imam neki limon. Ja imam neki limon. I treba da zna kako se zove kad ti rendam spolje od limon. A limon? A voda je limon? Ne, limon. Imaš jedan najsitniji, jako sitan imaš. Tu samo možda rendaš limon, samo koru ne rendaš. Kora, dobro. Hvala vam puno. Zvao ti kasnije. Ajde, dobro. Ćao. Kora od limon. Ajde. Jako brzo. Aha, prvi. Kad ti si u Srbiji, ja sam u Srbiji, kad ti si u Srbiji, ti moraš jako paziš. Imaš voda, i imaš nešto ko gleda jedna voda, ali nije voda. Ovo ja mislim je voda. To je voda, mi ne trebamo voda. I ovo voda. To je neki drugi voda. Samo ovo voda u Srbiji. Uvek je obavezno, uvek prekuva. Malo, živali. Jebote. Stavi to. Hleb. Nema veze, biti u renba. I samo to je hleb ovako. Najbolje ako hrana ide na pod, najbolje ako ti imaš kućni ljubica ili psa ili nešto. I onda ne treba puno da čisti, samo zovi psa.
Evo, ovako. Šesto mililitra mlijeko. Samo, šta on kaže, kora, samo kora. Ali ja ne znam da koristim ovo. Aha, ovako. Jo, mam ti je. Petsto gram suve grožđa, i malo cimet, jedan kašik keksa. I onda 2 jaja. Ja sam zaboravila, ja nisam kriv. Ovo je kriv, ali ja sam zaboravila. Šećer, mora stavi šećer. 140 gram žuti šećer. Nemoj da zaboravila. Zaboravio. Nemoj da zaboravio. Nemoj ti da zaboravio. Vi, nemoj vi da zaboravijajte. Dobro. Sto kilogram puta. 100 gram puta. A to je oko 100 gram. Stavi to i
još malo voda za usput. Srbi ima najbolje vode na svijetu. Onda vidi. Tako je puta. Još malo. Samo stavi to unutra. I to je to. Renro ne treba da bude jak, 160. I ja ću da stavim za 1 sat. Pa može pokrije za foliju, ali ja volim kad je malo izgora. To je to, bacimo renra. Čak posle, vidimo se u 1 sat. Evo 1 sat i 15 minuta. Treba mi još malo voda. A ne pije ova voda ako ti si žedan. Ako ti si žedan, pije pivo. Evo, to je što ti trebaš da pravi. Sad ćete izađemo od renra i vidi kako je gleda. Bolje da ostavi i ohladi malo. I ovo je hleb puding. Vidi kako komšije ćete voli ovo. Ajde, zdravo, vidimo se sljedeći put kad ja to napravim nešto drugo i lepo. Sad ja moram spavam malo. Sad je ohladi malo, a vidi kako je.